mala dopuna samo za Scratch programsko okruženje vezano za nastavu na TV-u koju pratite informatika i računarstvo za 5. razred. Evo kako ćemo mi to ovde kod nas raditi u okviru Google učionice. Pretražujem ključna reč Scratch i otvaram scratch.meet.edu. Možete prebaciti naravno na srpsku ćirilicu, skroz dole, piše baš srpski ćirilicom. Ne morate praviti svoje naloge, ako želite možete. Možete čak iskoristiti vaše školske e-mail naloge da biste napravili ovde vaše okruženje na online Scratchu. Sve je podešeno. Evo ja ću ovde samo otvoriti prvi stvaraj, zadatak koji može biti ovako formulisan, da napravite neki programski kod i kako sad to da predate meni kao nastavniku. Mi smo u školi koristili instaliranu verziju koja liči na ovu koja je ovde, malo su drugačije raspoređene ove komande, ali snaći ćete se. Lik koji je tako na pozornici, deo koji služi da bi se napravile ove komande i naravno skup ovih komandi podeljene u određene grupe. Nama je naravno uvek za svaki program važan ovaj početni događaj, kada se klikne na zelenu zastavnicu, šta da se desi. I evo kao što ste vidjeli u ovom prvom TV času, jednostavan zadatak da ovaj vaš lik izgovori reči zdravo u roku od 10 sekundi. Puštate program na ovu zastavicu. Sad, dva načina kako ćete vi vaše programe dostavljati meni kao nastavniku. Znači, pre svega, kada se ovde otvorite vaše okruženje, Google učionice i otvorite moj zadatak, ja sam ovde nešto skraćeno pisao, napravi program, online Scratch okruženju, zakači sliku ekrana, kroz dokument. Najčešća situacija će biti sledeća, da će ovde biti zakačen tekstualni dokument koji bi vi trebali da dopunite. Sad, kako da dopunite ako je u pitanju program? Jedan od načina jeste, jel tako, evo, znači ispod ovoga reda ubaci sliku svog programskog koda. Znači vi sada editujete vaš dokument, pređete ovde na programski deo što je vezan za Scratch, što ste vi uradili, i pritisnete na vašoj tastaturi takozvani taster print screen. Obično piše skraćenica PRNTSCR. Dovoljno je samo jednom da pritisnite i kompletan ovaj ekran se trenutno sada nalazi u memoriji vašeg računara. Vratite se nazad ovde gde editujete ovaj tekst i samo idete na izmeni i na lepi. To je isto kao da uradite onaj copy-paste. Ovo na lepi znači paste i vidjet ćete sliku mog ekrana. Znači ja bih sada, eventualno ono što mogu da uradim je kada pritisnem na ovu sliku, pojave mi se dodatne neke opcije ovde, mogu da sliku opsečem i samo pazite da uhvatite ove crne ivice, ne one plave, i dovedete do tačno određenog mesta šta želite da meni ostavite. Naravno, još jedan pritisak na ovo opsecanje, slika će ostati tu, nju možete bukvalno i povećati, nije problem. I na taj način, evo, kao i ono ranije što smo pričali, slika je sačuvana, dokument je sačuvan, vi se vratite ovde i ovaj dokument sada ima i taj vaš rešeni zadatak. Druga stvar što može još da bude iskorišćeno jeste sledeća situacija. Ovde u okviru menija datoteka ima opcija sačuvaj na svom računaru. Za koji trenutak u vašem download folderu će se ovako jedan fajl snimiti. Vi možete sada,
kada se vratite ovde na ovaj ekran, ići na opciju Dodaj ili Napravi, datoteka, izaberi datoteki sa uređaja i ovde se prebacite samo na vaš PC downloads ili već kako već piše tu gde su vam programi koji ste vi skinuli. Evo ja sam već probao jedan, ovo mi je drugi poslednji. Njega kad odaberem i idem tako da ga dodam ovde kao moj rad, otpremi. Znači ovo su dva načina, u zavisnosti od toga šta ja budem ovde opisao, kako da uradite. Jedan način je da samo mi pošaljete sliku, a drugi način, kada verovatno kasnije budu komplikovaniji programi, da zakačite taj vaš rad i onda ću ovaj vaš rad moći da učitam kod mene i da proverim da li je sve u redu. Naravno, vi treba još da uradite ovo da predate vaš rad, znači predali sam ujedno i onaj moj zadatak kroz sliku i ovaj koji je kao dokument, istog trenutka to se pojavljuje meni kao nastavniku za pregledanje. Dodajem samo još jednu bitnu stvar u okviru online okruženja Scratch. Primetit ćete da neke komande ovde nedostaju i to upravo nedostaju one komande za rad sa olovkom koje smo koristili na časovima. Kako da njih dodate? Skroz dole, dodaj proširenje, tako se zove taj deo, i izaberi proširenje programa i evo ovde kaže olovka, crta i pomoću likova, pritisnete i pojavit će se nova stavka ovde sa ovim poznatim nama komandama za spuštanje, podizanje olovke, promene boja, promene naravno debljine olovke i tako dalje. To je veoma važno za buduće zadatke koje očekujete od mene.